smo na svu sreću jako bliski i kompaktni kao porodica, to je, verujte mi, na dnevnom nivou za nas tema. Mi čak i kad nismo svi okupljeni na jednom mestu, mi imamo neku grupu u kojoj komuniciramo i ja iz muke znam i da se našalim i da kažem prijateljima da sam ubeđen da čak ni Google ne registruje sve te portale i te komentare koje mi svakoga dana tu ubacujemo, analiziramo i kod naznake svake neke nove informacije kreće kod nas ponovo priča iz početka, ponovo pretresamo svaki pomenat, svaki detalj, da vidimo da li je tu postojala i promil šansa da se ovo ne desi na ovaj način. Ono što muči i što siguran sam nećemo dozvoliti, a to je krenulo je da se relativizuje u javnosti, da je on čovek koji nije imao pretnje, da se to, eto, desilo. Bojim se da ćemo za 2 meseca saznati da je možda i pao, udario glavom o ivičnjak i da je tako stradao.